vidi ga. Efficiency 5, pik, odlično. Koliko Herobrina ovdje ima. Ne znam što ovo znači. Ne! Evo nas nazad u Minecraftu i kao što znate u prethodnoj epizodi smo doživjeli veoma veliki, nešto sam čuo, veoma veliki poraz i zato sam odlučio da u ovoj epizodi postanemo jači, da nam niko ništa ne može. Zato ćemo odmah početi sa tim. Moramo prvo da spavamo, da bi se lepo naspavali za sutrašnji dan. Ustajemo, uzimamo odmah da napravimo oklop, jer bez toga ne možemo ništa da uradimo. Evo imamo ceo oklop od metala i sad je vreme da napravimo prvi put u ovom serijalu. Napravit ćemo jedan mač, u stvari nije prvi put u serijalu, ali konačno da smo ga napravili. To je to. I sada moramo da kopamo. Uzet ću malo drva, da imam kod sebe. Kol mi isto treba. Imamo baš puno baklji i možemo da idemo u kopanje. Imam jedan dijamant, ali izgubio sam dijamantski pik. Nema veze. Danas ćemo probati da pronađemo sve što smo izgubili u prethodnoj epizodi. I konačno da odemo do one građevine gdje smo bili ubijeni u prethodnoj epizodi. I da pokušamo da je osvojimo. Ali naravno, ja uvek nešto zaboravim. Treba mi hrana. Evo, konačno smo našli ovog mog prijatelja koji je nestao u prethodnoj epizodi. Jel to konačno hrana? Ne želim da ga napadnem jer znam kako je Herobrine prošao u prvoj epizodi, tako da bit ću prijatelj sa njim. Ipak izgleda da nisam ni trebao da kopam moj mine u kući, jer ovdje je jedan jako veliki ravin. Tako da mogu nešto pronađem ovdje veoma zanimljivo. Tako da probat ću da kopam ovdje dole. Ima dosta kola ovdje što je super i sad ćemo da napravimo pećnicu i da ispečemo ovo meso koje imamo. Jaj da vidimo što ima ovdje. Sigurno da ima... Opa, ovdje nema ništa. Naići ćemo sigurno na Herobrina vrlo brzo. U ovoj epizodi ga nešto i nema. Možda se smirio. Ali sigurno u ovim... Opa. Sigurno u ovim mračnim mestima će biti tu. I naravno ja ću sigurno od skeletona da umrem opet. Dobro je, otišao je. Daj mi to meso. To je to, mrtav je. Sad ćemo da napravimo nešto što sam trebao da napravim još odavno. A skroz sam zaboravio na to. Evo ga. Shield. To je to. Sada možemo lepo da se branimo, a ne da umiremo konstantno. I sada je vreme da istražimo i ove mračne pećine, a eno ga tamo Herobrine odmah juri ka meni ko ne znam nija šta. Prvo ćemo da vidimo šta ovdje možemo da nađemo. Creepera, evo ga. Dobro, nije nam ništa. Opa. I nije mi baš pametno što sam došao sada preko noći ovdje. Ali pokušat ću nešto da uradim. To imamo sada malo kamena i ovoga i možemo malo da se popnemo gore. Možda da dostignemo ovo. Preostaje mi samo jedno. Ja nisam ni vidio... pa pokupio sam sad... Lele, uspeo sam da pokupim sve. Jel to sve? To je sve. Ja ne znam kako sam ovo uspeo, ali bitno je da sam uspeo. Ne znam gdje mi je shield. Jel sam ga bacio negdje ili? Ma nebitno, šta će mi to sada. Bitno je da sam nekako uspeo da povratim svoje iteme. Ovo je bilo napeto kao i uvek. Lele. Pa ja ću non stop da poginem u ovom serijalu. Nadam se da nećete da zamerite. Imam dobrog mesa. Naravno da će Creeper da pukne odmah iza mene. Dobro, imam pickaxe, dobro. I ajde istražujemo malo ovo da nađemo neke dijamante. Opa, evo ga Herobrine. Našao sam spawner. Zato ih ima toliko. Ovaj mali je najgori. Brzo. Vidi ga. Tako, sad nećete više da se spawnujete. Dobro što sam našao ovaj spawner. Jako mi je drago. Ovdje nema ništa. Idemo da vidimo što ima u chestovima, ali prvo da jedem. Name tag. Lepo. Koske. Ovo baš mi nije potrebno. Ovdje. Opa, 2 diska. Super. Golden apple. Još bolje. Imamo ovo. Super, to je to. Ovo neću da uništim, jer će sigurno možda nekada mi treba.
A verovatno, znajući mene, sigurno da neće. Ali nema veze, nek bude tu. Ja nemam opet hranu, ali nema veze. Aj probat ćemo da preživimo. Gleda Herobrine kako gleda dok se mi borimo ovdje. Morat ću da jedem ovo meso, jer drugačije nemam ništa. Evo dok sam ovdje pravio, prerađivao iron da bi napravio drugi pik, naišao sam na dijamante. Tako da, to ih ima dosta, izgleda. Hvala Bogu da i mene nekad posluži sreća s ovim dijamantima. Koliko? 5 dijamanta. Sasvim solidno. Javit ću vam ja ako pronađem još. Evo, nakon 2 sata puta 10 sati kopanja i još 3 sata dok sam našao opet ovaj ravin sa početka, konačno sam završio i pronašao sam 35 dijamanata, što je, ne da je to dobro, nego je najbolje. I ako mislite da sam hakovao nešto ili u game modu uzeo dijamante, nisam. Opa, ode Herobrine. Opa, dao mi je weakness. Gledaj. Padnite jedan po jedan. Brzo idemo kući, ovaj seljak me juri. A mogu da ga ubijem, ja mislim. Gleda, ali je jak. Dobro, pao je onaj Herobrine sa jakim mačem. Ali ovaj seljak je toliko dosadan. Gle, postavio je red torch. Opa, postavio je nešto. Postavio je neki znak Herobrine, neku poruku. Sad ćemo da vidimo šta je. Ne znam šta ovo znači. Ne! Brzo idemo po stvari. Dobro, tu mi je prijatelj. Aj sa mnom, prijatelju, ili ubi Herobrina. Tu mi je i ovo. Brzo daj mi sve te moje stvari. Meni je bitno da su mi tu dijamanti. Joj. A mora tako da padne taj Herobrine, gle šta napravio ovdje. Nemam hranu, nemam ništa. Moram nekako da odem brzo do moje kuće. Gle šta krenu da postavlja sad i ove piramide. Evo ga, konačno smo stigli do naše kuće i ovdje smo sigurni. Sada da ostavimo sve ove nepotrebne stvari. Pronašao sam još neke diskove i stavit ću ih u moju kolekciju diskova. Stavit ću i ovaj sav iron da se prerađuje. Prvo, meni treba hrana. Idem sad u mali lov, ali bez dijamanata. Evo imam malo hrane. A sad je vreme da napravimo dijamantski oklop i sve dijamantsko. To je to. Sve imamo dijamantsko, ovo možemo da skinemo i ovo da stavimo. I sada bi valjda mogli da idemo do one građevine što smo pronašli u Netheru, ali prvo treba mi shield. Eto, sad smo kompletni i naravno da mi treba i hrana još. Evo ga ovaj komandant ili kako se već zove. Sad imam ovaj bad omen efekat. I ako dođem do onog sela, počet će raid. Ne znam da li mi je pametno sada. Ajde, poslije ću ja da uradim taj raid. Prvo da odspavam, a i treba mi dosta hrane za to. Idemo do sela da uradimo taj raid, jer znam da možemo da dobijemo dosta dobrih stvari. Evo ga, krećemo, a ja ću brzo da uzem ove šargarepe, jer će da mi treba gomila njih. A ne znam da li ima nekog uopšte u ovom selu, jer ih
Dobre, gotovi i ovaj. To pobedio sam. Samo tako i pobjeda. Ja sam mislio da treba mnogo duže da se borimo protiv ovih pillagera. Ali dobro. Barem smo dobili Hero of the Village. Nije bilo toliko teško kako sam očekivao da će bude. Ajde vidimo koje popuste imamo sad kod ovih seljaka. Sharpness 1, lele, ali ja nemam nijedan Emerald. Ja, ali ovo mogu lagano da napravim. Sad je vreme da odemo do Nedera i da pogledamo onu veliku građevinu što smo našli u prošloj epizodi. Sad ako ne bude nešto posebno, ne znam. Idemo do kuće i idemo do Nedera. Evo nas u Nederu i sad ćemo da stignemo do one građevine polako, ali sigurno. Samo treba da izbjegavamo ove Herobrine, jer ih ovdje ima u mnogo većem broju nego u običnom svetu. Evo da prebijem ove Herobrine i tu smo, a evo ga tu su dva sa ovim jakim mačem. Dao mi je dijamant, pa tako se pravi ono, ja sam zaboravio. Lele, treba na dijamante da stavim onaj krst flame i onda mogu da dobijem te dijamante jake. Probat ću sad nešto. To. Mislim da sam ga uzeo, jesam. Dobre. Ali ne znam da li može to da se napravi uopšte. Ja mislim da ipak ne može ili to sigurno se dobija od Herobrina. Evo sad smo stigli do ovdje, sad moramo da kopamo. U stvari ne moramo, nemam sekiru, nemam veze, nekako ću da stignem do tamo. Jo, brate, ali je ovo napeto. Evo, sad smo stigli do toga, ajde da vidimo da li možemo da... Ja, koliko je ovo zeznuto. I ovaj Herobrine još tu mora da smeta. Odmah ću da se popnem ovako. Sad da vidimo šta ima tu gore. Gle. Gle, koliko ih je tu. Opa, ubio si prijatelja, druže. Sad padni dole. A ne može da padneš. Ko me udara. Nisam ja još uvijek spreman za ovo. Brzo vidimo šta ima ovdje. Opa, to, jabuka. Brzo. Da imamo ovom drugom čestu. Ima neki pik, ima soul, ne znam što to znači, ima ova, ima efficiency 5, pik, odlično. Uzet ćemo krajnji obsidian, to je to. To je to što mi treba. To je to odavde. Jel ima još neki chest? Nema. To je to. Ja mogu sad da se tradujem sa njima, ja mislim. Ali ako stavim ove, jel će da me napadaju? Pa hoće sigurno. Da, hoće, napadaju me. Ali napadaju Herobrina. Čekaj, ako im bacim ja ovo, jel će da se predomisle? Koliko Herobrina ovdje ima? Trebam sve da ih prebijem. Lale, pa šta je ovo? Konačno sam ih sve prebio. Da vidimo šta sam dobio sve od ovih. Dobio sam ovu krst dust, dobro. I šta sam još dobio? Pa to je to. Ništa posebno nisam dobio. Vidi, ovaj hoće da me baci u lavu, ovaj Herobrine. Jaj, brate, opet moram da jedem ovu jabuku. Gle, bacio me tamo. Gle, dao mi je dijamant. Dobre. Ali je dosadan. Ja ne mogu ništa da uradim sa ovim Herobrineima. Previše su teški. Gle, negde me teleportova opet. Ništa, moram da idem ja u potragu za Fortressom, jer nema šanse ovako da pređem ceo Minecraft sa ovim Herobrineom. Ne mogu ništa da uradim u Netheru. Evo su ovi. Da, neće da mi napadaju zato što imam zlato. Sad ću im bacim sve da vidim da li će nešto da mi baci. Dao mi ovo. Nije mi potrebno to za sad. Soul Sand mi je dao. I to je to? Može mi dao još nešto? Nije. Ja idem sada u potragu za tim Fortressom jer mi treba Blaze rodovi. Jer ovako nema šanse da pobedim Minecraft. Tako da, idemo u potragu.